Najlepša priča koju sam čula je o jednom Zemuncu koji je drugarima pokazivao da je istetovirao Karađorđa, a oni pogledali tetovažu i rekli, pa čoveč, ovo nije Karađorđa, ovo je Marko Nikolić, a on je rekao, on je za mene Karađorđe. Nisam znao za to. A šta bi s Gigom danas bilo? Pa Giga bi najverovatnije pokušavao da se otrgne od svega i da se vrati u svoj rodni kraj, u neku kućicu, i da neku čeprka po nekoj baštici ili da peče rakiju ili tako nešto, ali je ucenjen. Ne daju mu da vodi unuka tamo, pa sad se on tu razdire između jednog i drugog, pa opet ima veliku muku, pa mu opet uzimaju pare, jer se svi izdržavaju od penzionera. Dobro, tu je Emilijina penzija, ali je prosvetna penzija. Ko zna koliko je to, će ona da troši opet na neke tepike kineske i tako dalje, a Giga će plaća račune. Smislio bi ja to. U jednom udžbeniku je izašlo Marko Nikolić, godina rođenja i godina smrti, iz tog udžbenika sam i ja učila. Pero Volk je napisao antologiju jugoslovenskog filma. Tako je. Mene su zvali iz Novosti da mi kažu da me sahranio Peter Volk, rođen u Kraljevu 46. Umro u Beogradu, tu ta neka... 84. 5. Ja kažem, eto vi novinari, kakvi ste vi, ne znate da postoje dva Marka, jedan je Todorović, ja sam Nikolić. Kaže, znamo gospodin Nikolić, jeste vi. Ima za Marka Todorovića. On je regularno sahranjen, ali vi ste koliko vidimo živi. Zamisli da mi je živa majka negde, pročitavo novinama ili ne. Ili neko nađe negde od mojih poslodavaca i kaže, dobro, on je umro, njega nećemo da uzmemo i tako dalje. Direktno si mi štetio i budžet i tako dalje, i nanao psihičku bol i tako dalje. Bojam sama pomisao na to. Mine, znaš ove priče? Ovo znam, ali sam skoro nešto tražila na Google-u i ukuca Marko Nikolić, glumac, i prvi rezultat ispod izlazi umro. Kao prvi sledeći predložak da se kuca na Google-u, tako da znam. A je, znaš priču o otmici aviona? Znam. Svašta vam je priređivao čovjek. Koje je to godine bilo? 81. 26. septembra. Ti, Miša Janketić? Ja, cela ekipa Budućnosti, fudbalskog kluba, koji su išli, oni su išli u Novi Sad da igraju svoju Vojvodinu. A iz 13. jula, koji se tad snimao, bio je Miša Janketić, Laušević, ja, i bio je Rajko Klemecki, asistent kamere, koji je sedao pored mene. On je jedini povređeni, pošto kad smo skočili sa krila, ona bio petu. U celoj operaciji bežanja. I bio je Šijanov otac i njegov ratni drug, nosioci spomenice, koji su organizovali čitavo to bekstvo. I moja majka pokojna, koja je sad sva srećna. Ja dolazim kući, ja imam tog starijeg brata, on je se vozio prošli put. On je smeran divan, on se nikad nije razvodio, on ne pije, ne puši, on ovo. Vlada je vlada. Ja dolazim, ona mi se baci ovako, sine, majka najsrećnija na svetu. Samo da si se vratio, joj, šta je majka propatila. Samo da znaš, vladi se to nikad ne bi desilo. Pa kaže, mama, pa nisam se ja sam sebe od to predesat. Nisam ja sam bio, bilo nas je 110. Dobro, dobro, ja ispričam to mojim angupima sa pecanja. Ja pecam, mama, ispadne mi riba. E, vladi se to nikad ne bi desilo. Ta se zaprkavali ceo život. A je li uvek okreneš sve na smešno? Pa volim, mislim, to tamo gde sam ja odrastao. Ali mislim da to jeste neka srpska crta. Nešto strašno desi, odmah 10 viceva izađu i tako preživljavamo, valjda. Ja ne znam koja životinja možda preživio, što smo bar mi preživjeli od drugog svjetskog rata do danas. Ovo što mi zovemo sa Laukana na Dunavu. Znači, nevreme. Baš nevreme, gdje se stvari ispremeštaju, dolazi tako stihijski, prestaje, dolazi lepo vreme, izvinja, obično prelepo vreme, pa opet grune, pa tako. Nekog zakači, nekog ne zakači. Ali evidentno je da
ne može se Lauka da prođe da ne zakači neki stalež otprilike kome pripadam ja, taj neki srednji građanski ili ne znam šta. Nas zakači uvek. I šta sad ja da radim? Ja, da kukumavčem i da plačem, ne vredi mi ništa. Ali spominješ srednji građanski sloj i to kad se kaže glumac, obično je ono kako publika vidi, zapravo glamurozno, jer gledaju kako žive tvoje kolege da. I minine kolege širom sveta. Sad već kad smo počeli srednja klasa, kako se promeni odjedan put sve? Odjedan put sam se razboleo, hvala Bogu prezdravio, a posla nema više. Niti te ko zove na film, na televiziju, ni u pozorištu, mom pozorištu ništa, sedeo sam celu godinu, ništa. Ja sam se penzionisao u junu, u septembru ukinuta nacionalna penzija, koja je kao moja ova penzija. To bi već značilo nešto da smo... Žena izgubila posao. 27 godina radnog staža. Starija ćerka izgubila posao, ukinuta Radio Jugoslavija. Mala diplomirala, ne može da se zaposli. Evo, sad su produžili za još godinu dana da neće moći da se zaposli. Šta će ono 26-27 godina, koga da igra? I ko sad igra te mlade uloge, ja ne znam, mislim. Redu, nek se prave reforme, ali ne možeš da metalostrugari i glumce da porediš, ne zbog nekog ni podrastavanja, nego što uopšte metalostrugar može da bude dobar i u 20 godina i u 40. Ali Julija i Ofelija ne može da bude u 40, mora u 20 da bude. To hoću da kažem. I tako, sad sam opet, moja porodica u onom proseku. Srpski prosjek je sada da se ne znam koliko posto porodica živi i hrani od penzije. Da malo tutnu bake i deke i to. Da, tutnu. Ko što nama tutka baka. Najvažnije od svega je da si ti prezdravio. To je najvažnije. Ja sam prezdravio i mogu da radim i snimao sam tu kod Bijele nešto malo i... Išao sam u Crnu Goru još dok sam bio na terapijama. Otišao sam na 3 dane i snimio neku inkriminisanu sve, nisam znao šta je. Neka slava, ne znam šta, gde su posle bili okrpili Mladena Nelevića, ovoga Četka, tal Glogovac, da ne znam ko igrao u toj seriji. To nešto Crnogorci, nešto... kako su ginuli za Srbe, pa ne znam, kako su Srbi posrbljavali Crnogorce. Ne znam uopšte o čemu se radi. Oni me pozvali, ja imao jedan dan snimanja. Brada do ovde, brkovi, kamilavka, mantija crna. Imam tu telefonu. Mene nisu ni poznali, inače bi ja na drlju isto. Još smršu ono posle operacije i posle svega ovamo namo. Moraš da paže kad mi lepe bradu, bi ožiljak još tu. Rekao, izvukao se ja i pošalje Mladenu Neleviću sliku i kaže, Pašić u osnovnoj školi. Tako se ja igrao i Pašić u Zaječarskom pozorištu. Jesi uspeo tako i o bolesti da pričaš sa tim duhovitim otklonom? Uvek, pa nema. Pa moj brat, gde si, bato, kako si, dobro, šta radi sutra? Sutra idem kod pedikira. Dobre, kod me, ovaj domali mi seku sutra. Njemu seckaju prste od gangrena, od šećera. I ona, kaže, sad fina, je li je su jeftinije, ovo je manji broj patika. Kažem, zašto? Pa pre sam nosio 43, sad 39 nosim. Odsekli mu prste. Kaže, ovo mi višak, ne treba mi to uopšte više. Da, onaj brat što vas je toliko tuka u detinjstvu i vi plovite s njim. Prvo me iskukao, a posle me tuka. Da, da, da. Ali malo sam izgleda, bio bi mnogo bolji da sam ovo više. Jel tako? Pa, hvala Bogu. Ali mi očevici iz
iz Niša, sa filmskih susreta, a jedna od njih je i moja divna prijateljica, a i tvoja Vesna Trivalić, rekla kako je bilo dirljivo kako tata Marko brine o ćerki Mini i da si rekao pred velikim društvom jedno od najlepših rečenica koju roditelj može da kaže: nije mi bilo vreme da odem, ima ko o kome još moram da brinem. A pa da, to je veliki motiv bio, stvari. Jer ja imam još dvoje dece starije, oni su koliko toliko dobro, ova ćerka ne, ona sad traži posao, juri sirota, ali radila je, pa sklop okolnosti ne radi. Ovo se ispililo i školovalo. I ja sam rekao, još pre nego što sam se razbolao, uvek sam ćutao, ništa nisam tražio, kako je došlo, došlo, kako nije. Rekao sam, u ovom svetu to više ne funkcioniše i ja ću preko toga morati da pređem i da prekršim i upreću sve svoje snage i volju da ovo dete, ja sam je izveo na put, ali sad moram da upalim motor, da mora da krene. A posle toga mi sasvim sve jedno. Ja mogu i da ne idem na pecanje, da mi se ukine, recimo, nećeš više nikad ići na pecanje. Znači, ja nešto drugo. Ću pravim velike makete starih jedrnjaka. Dobro. To sam već radio ja, ali nisam stvarno imao vremena za to. Imam one drvce što pravim fenomenalno, od žice i od perlice. Dobro. To pravim kao pravo, svako drvo mogu da napravim. Koje pogledaš i kažeš, napravi mi ono, ja napravim od toga. Odatle taj talent, to što ti umaš da se baviš drvodeljstvom, jel? Imate tu manuelnu spretnost. Imamo i kako svi s rukama. Moja žena, recimo, uhvati je i kupi ovaj kit, ovaj plastelin. Da. I napravi sve ove štrumfove. Patuljke. Tolike. Patuljke. Prvo je patuljke napravilo, pa štrumf. Štrumfove, patuljke sad. A, patuljke? Patuljke. A nije Pajo i Mikija i... Ne, to ne znam, ali ovo je sa kasete. A na njima je vežbala. Pauzirala kao, sa kasete. Dobre. I onda je gledala i ovako... Pauzira patuljke, onog Durka, recimo. Ono, plačka i ovako. Isti, potpuno. Onda uvati pravi kutije. Uzme kutije od cipela ili od neke manje ili razno razne. Kupi neki papir, kupi neke širite one, ono se, čoveče, to tako lepo, prelepo, sve pasuje, ti poklopci, ta čuda. Napravi i onda da nekom, pa da nekom, pa da nekom, pa da. Delila te kutije, delila mi, misli da otvorimo radnicu malo, da prodajemo kutije, ono, kad je bio onaj embargo. Pa da, biznis. A mogli smo i pekaru da otvorimo, samo smo izmišljili kakve hlebove da pravimo. Od ludog testa. Od raznih testa. Mi smo dobijeli u pozivu. Ja, okay, jedan put me zove, bio putnik, bio direktor drame. Mm-hmm. Ja neko vreme ništa ne igram, nešto već počelo malo da me to boli. I jedno podne, putnik, Marko, jesi ti, ja sam. Možeš da dođeš do mene? To se obavezno pitalo, jel? Pitanje da li radi taj autobus ili da li... Ja bio na Banovom brdu. Rekao, mogu. Ajde, molim te, dođi. Jel možeš brzo da dođeš? Rekao, kako da ne mogu? Ja se brzo obučem. Rekao, šta li je, šta su ono govorili? Da će spremni, da li magvete, da li... preznajem se ja. Rekao, ne bi bilo loše ni neki nušić masan, onako. I ja, bup, u kancelariju. I šta? Kaže, dobro si stigo. Šta? E, molite, uzmi tvoj deo, eno, tamo su ti četkice za zube i kalodonti ovde, i brašno, i ulje mi nosi, pogledaj šta su napravili od kancelarije, pogledaj, sve ugurali ovde. Ono, stiglo neko sledovanje, pomoć, neki Caritas ili ko zna šta. Jao, rekao, Bog te, da li je moguće ovako? Vrlo često kada mi je padalo na pamet da promenim pozorište u nekim afektima i tako, kažem, kako ću ja se priviknem na one njihovi fetalne? Da, nije do pozorište, do ulazi kao dobro. Da se otprilike zna tačno gde ko sedi, recimo tu volimo Ciga i ja na ovom kraju da sedimo. Ovde Ranko Tomanović i njegovo društvo Gaja, ne znam, Jakša i tako, onda tu. Kjehovski pročet, otprilike neko ima svako neko svoje mesto, neki nikada ne sede za onim stolovima, neki nikada ne dođu za šank, žvali neki. Mačgalje? Mačgalje, dok ste stigli, šta radite?
Evo, sad sam ja došao. Dole čekaj, tu... koja je scena? Ovo peta, ova. Brendan i Kristin. A, peta. Pa šta će da radi? A sad oni pa ja, ono, sa Meire, mislim. Kad se sretnete? A da, dobro. Ide posle toga, mislim. Dobro, baš. Pa veže, zvaće me ono. U ne, zvaće me ono. Da, jeste, ja. E, pa dobro. Ste ovdje? I da ste imali ste. Hajmo osmu scenu, moramo da preskočimo našeg Davija. Osmu scenu, ovaj, da pokrijemo Davija, da ga izmarkiramo, da bismo samo videli šta nam se sve događa i da sredimo tekste, da malo pripašemo u sebe. Vidao sam gde mi je mačak, jebote. A? Dobio je bolest od koje je postao naranđast. O, dobio je bolest od koje je postao naranđast. Jeli? Nekih smrdina imali. Vidi kako se sad brzo promeni. A isto je bilo i kad me Veca Lukić zvao upravnik. Kad sam mislio da me zove oko stana nešto. Trebalo je da dobijemo Rade Vučić, prvak baleta. Ja bio oženjen balerinom i njegova žena tamo radila. Ne, pretumbacio oko stanova, pa mi da uletim unutra. E, 5-6 dana pre toga ja uskočim u jednu predstavu koju ne igram uopšte. Predstava se zvala Kaligula i oni su na generalnoj probi izgubili kostim od jednog glumca, Boška Puletića, koji igra nekog pesnika. Posle se kasnije pojavio taj kostim, ali oni su već napravili drugi i onda to može 100 godina u pozorištu, oni će uvijek da nose ta dva, oba kostima. Posle tu predstavu gledao stalno. Naročito jednu scenu gde Miki Manojlović kao Kaligula dovedu mu 4 pesnika i on im zada temu i kad dune u pištaljku oni počnu, a kod ponovo dune u pištaljku, bacaju ga lavovima. I sad oni se poređaju, imaju glinene tablice i on zada im kaže tema smrt. I oni pišu, on prt, znači gotovo. Izvede prvog pesnika, on počne da priča. Odmah, ovako, sve do posljednjeg. On je posljednji, kako zine, on u pištaljku i otereka. Međutim, kaže ovi mangupi, ima jedan kostim viška, pre ti znaš sve ovo, ajde bro, skoči da zezamo Mikija da vidimo šta će da bude. I mene ne mrzi, ja se našminkam, obučem onaj kostim. Ide predstava, ide, moj kum Denja, čoče, inspicijent, i on je u sceni, a on je čistunac pozorišnji, on ne da ništa da se nešto remeti, samo onako kako je bilo na premijeri. On obučen u nekog centuriona, ne da mama da dođe da gleda, pošto mu se vide noge, Crnogorci. I sad Miki se popenje na jednu stolicu kao sudija od Bojkaške. I odatle on zviždi ono. I Denja uvodi pesnike. Miki gleda u pesnike, gleda, nikom nije jasno. Vidi da ima jedan viška, 5 pesnika, ali ne može da uhvati ko je. I dođe red na mene. A ja znam da je on tog popodneva sleteo iz Valencije gde je išao da primi nagradu za neki Kusturičin film. Miki. Ja izađem i on me ugleda, međutim, on je Dukavi Ljisice isto, ne možete njega poremetiš tako. Nego on smisli kako će sad on mene da maltretira. Pošto on igra Kaligulu, ja igra roba. Roba pesnika. Još gore. I dune on u pištaljku, ja sad moram da... Svi oni imaju svoje tekstove, ja nemam tekste. Ja počnem da izmišljam, pošto je tema smrt. Ja kažem, o smrti, smrću svojom osmrćena. Smrtovnom smrti smrćena, smrtovnosti smrt. I tako dalje. Ja tako mogu da vrtim 3 dana koće. Ništa, on neće da dune ono kao sad se ja pečem. Ja se ne pečem ništa, ja pričam. Ali kako će onda mi izbaci sa scene sad?
mora da dunu pištaljku, da i on shvati da u stvari on kvari svoju predstavu. Dune u onu pištaljku i ja trk, jer Denja treba da mi izbaci, ako mi uhvati Denja, bacit će me u jugoslovensko-dramsko. I ja pobegnem i nisam smeo ni da ostanem u bifeu to večer, da me ne bi tuko. I od tada on pred svaku predstavu, od petog sprata gore do podruma, pozornicu celu i za svake sufite. Nemojte da ga nađem. Ide, obilazi, gleda da li sam negde tu. Pita na portirnici da li sam ulazio u zgradu ili nisam i tako dalje. Kažem da ja njoj neću više. Da bi me posle 5 dana zvao Veća Lukić. Već se to zaboravio. Kaže, Marko, zovete Veća Lukić. Hitno, kod njegovu kancelariju. Jao, rekao, evo ga, stan. Ja ide, ja ga... A gde je zovu magaca na svadbu da se veseli, bre, neće biti da je to. Ja uđem, dobar dan, Veća. On se ljubo. Nikoliću, znate, večeras na našem repertoaru je Kaligula. Ja kažem, znam. Dobro. Pošto vi mnogo volite tu predstavu i znate tekst koliko sam čuo. Večeras ćete vi igrati Scipiona. Druga muška uloga. Kažem, kako Veća, po Bogu druga. Znate, ste vi gledali predstavu? A zato što sam gledao. Diklice razbolao, sala je puna. Evo vam tekst. Tras. Podne. Za uveče. Slušaj, odem kući, znam kako izgleda ovi, kako će oni da dođu na probu. Dobro, znam, Miki će da dođe zbog njega. Dobro, propadne predstava. Dođem ja u 7 sati, u 8 su tam bile. Miki i ja prođemo scenu, jedan put, na scenu, scene. Ali imam ja i sa ovima, bulumentom ili sve, ali da rekao, to ću. Da se prošvercujemo, ovo dijalog ne može. I ajde, sad gotovo. Približava se ovo, mi otvaram komad. Nas dvojica se šetamo i on priča kako će da ubije majku i tako. Ja odem u ovu... Ne pijem ja u to vreme ništa. Neka abstinencija, 3-4 meseca. I uđem ja u rekvizitarnicu. Šopović, rekvizitor uliki. Šole, je li imaš nešto? Ma kid za tebe uvek. Daj, rekao, jednu ovu vodenu čašu. Nema problema. Da li mi on neku rakištinu ovako? Ja tresnem. Tu! Ajmo! Sve na izust. Još sa glumljenjem, nije samo onda da kažem sve. Jo, ljubili se posle toga češćavanja ovamo nama. Prošlo jedno 5-6 meseci, gotovo, ja sam to izbacio iz glave potpuno. Taj strah još, samo me drži strah te. Zove me Dik, isto u podne. E, majke, ja sam u Bjelovaru, ajde budi drug, uskoči večeras mjesto mene, ti si uskakao, znaš to. Da ne dolazim zbog te jedne predstave, snimam nešto. Ko slučaj da uvlači dupe ovde, bre, ne bi si ti normalno. Hoćeš da me infarkt udari? Ja sam to jedan put preživao, moje srce nema toliko snage za dva puta. E, šta si, bre, neki, nisi kolegilan. Preko ti si kolegilan. Ja da umrem ovde. Sedaj, imaš u 20 do 7 avion. Ja sam jednog decembra 23 puta došao iz Zagreba. 23 puta sam, snimao sam u selu daleko 20 km od Bjelovara. I 23 puta. Sam došao u Beograd da igram predstav. Noću se vratim vozom, u 6 sam u Zagrebu, snimam do 3, na aerodrom, na avion, pa tako, u krug. A za tebe je inače važilo da u pozorištu nema improvizacije, sad sam otkrila zbog čega, to je zbog kuma verovatno, ali da su neke replike Gige Moravca zapravo tvojih misli delo i da je Siniša za onu glavnu koja je neka uzrečica polupsovka govorio može da prođe. Može da prođe i tako je ulazilo u tekst kao deo lika. On je kasnije po inerciji to pisao u tekstu koji dobijemo. To si dodao na samom početku, jel?
Pa negde treća, četvrta, ne, majke vam ga bezobrazne i nevaspitane. E, da. Pa to klinci česte čujem ovaj, na velikom odmoru. Govore. I ono, Đuro, daj vode, to je isto bilo iz neke televizijske, zagrebačke. Nešto kad treba da uhvate ustaše, ja sam igrao nekog mladog NKVD-ovca, ja samo kažem, Đuro, daj vode, onda svi skoče na pojednog, ovi partizani skoče na pojednog ustašu i tako život uhvatili. I onda klinci na odmoru, jedan vikne, Đuro, daj vode, a oni svaki na pojednog skoče u jašeg. Mina, kako je izgledalo kada je Marko dolazi u školu? Na roditeljske ili po tebe? Molila me da ne dolazi. Počeli smo da ga štedimo u jednom trenutku, pa je počela samo mama. Ali tata je izbjegavao, nije on volao da ide. Pogotovo u srednjoj školi više nije dolazio, nikako. Došao sam jedan put kad sam vidio nastavnicu razrednu pod okolnostima, što kaže Peca Ilis. Majke mi moje, bre. Nije, ona je bolesna. Šta, bre, bolesna? Kod ja ne znam koji je Ampi, ko nije, bre. Pričaš bolesna. Tu nije dolazio, a iz vrtića me vadio. Kad sam bila mala, to sam ga molila, pošto sam mrzela da idem u vrtić, da svaki drugi dan idem s njim na brod. I onda tako, kad sam bila mala, jedan dan vrtić, jedan dan brod, ili snimanje, ili proba, ili tako nešto. I onda sam izbjegavala da idem. Ali otežavajući ili olakšavajući okolnost sad kad imaš scene sa kolegama pa znaju i sa rediteljima pa znaju da si Markova? A većine ne zna. Ja, pa nikad ja to nisam spomenula pre nego što me neko pita. Tako da uglavnom ja krećem od toga da niko ne zna što mislim da ne znaju. Ali kad se ispostavi da znaju, tako mi nekako ne znam, valjda vide da mi je neprijatno, onako pa više niko to ne spomenje, niti prave fore na račun toga, niti bilo šta. A u pozorištu je sve bilo toliko profesionalno, tako da nikome ne bi palo na pamet da nešto vezano da se to spominje. Na fakultetu isto nije ni bilo toga mnogo, ali pa da. Ne znam šta će biti u budućnosti, ja se samo nadam da ćete igrati zajedno. Ja se nadam, da. To bi baš bilo. Ali dosta ima sad u našoj generaciji mladi glumac i glumica, dece, sestara, braće, drugih glumaca. Tako da mislim da je to sad nekako normalno. Pa i u Tetom Lepteru kad ste igrali, zapravo mladu Tanju Bošković je igrala njena ćerka, mladog Mišu Janketić je igrao njegov sin. Ja sam medicinska sestra. Medicinsku sestru, da. Jer... Doktora Nikolića ćerka. Doktora Nikolića ćerka. I to je zapravo zanimljiv susret različitih generacija koje se bave istim poslom. Ali to je nekako normalno ako se lekari u kući, onda se priča o frakturama celog života pa deca krenu tim putem. Pa advokati, pa lekari, pa oficiri, pa ne znam šta. Ali mi smo toliko na... Da kaže, Ja sam stalno to tvrdio da smo mi na oku, pošto nas prepoznaju ljudi, pije 2000 ljudi, ako među njima jedan glumac, kažu glumci piju. I jedan put se desilo, išli smo na, bila je valjda 200 predstava ovoga Zagunetih varijacija. I ovako neko vreme, I kaže, Duce, idemo kolima. Žena mu je. Ja kažem, Duce, nemoj, molim te. Nemam debre se, parkiram tamo. Uzet ćemo taksi. Ko će da vozi do Narodnog? Pa kaže me, vozit će, bre, platiš mu, vozite. Kakve veze imaš, to je kilometar jedan. Znaju, zovnem. Ostalo možemo, imamo autobus ispred kuće, ispred pozorišta. Kako ćemo natrag? Natrag ćemo, taksi mi je šlako, tamo znam sve taksiste. Ne, zašto smo kupovali kola? Pa da, ajde, krenemo kolama. Još nisu bile ove parking zone. Ali gužu uvek oko pozorišta. Završi se predstava, koktel, naravno. Sad, mečki na rupu, razumeš, koktel, ja jednu, dve, tri, peta. Oko dva sata idemo kući, idemo. Neću ja da se spušta 29. novembra, mnogo je osvetljeno ulice i prometne i to se. Mislim, ja se spustim Francuskom, pa ću da sjednem pored Vašingtona ovako, biću Drinčićevom, pa nešto. Kako smo iz Francuske ušli onda
i krenuli baš kod Vašingtona. Jedno 20 kola, svi duvaju. 5-6 milicijskih raci. Jo, ona čuti. Ja vidim šta se sprema. Prilazi jedan, ne znam da li se brije. Tek iz Kamenice došao šinobusom. Dobro veče. O, dokumenta. Jeste pili nešto? Ko ide u razvoru? Mi se vraćamo sa proslave jedne iz pozorišta. Jesam, popio sam. Evo, priznajem lepo. Mi stanujemo tu blizu, to žmureći mogu da odvezim. Pa te zato molim da nas pustiš, mnogo mi trebaju kola u životu. Pa kaže, kad je tako blizu što ste išli kolima. Sad ja njemu da pričam ono što sam ženi pričao. Pa rekao, eto. Ne znam šta mi bi rekao da. Neću sad ja da kažem, rekla mi žena, pa kaže, sluša ženu, tako ti sad će ti... A ja nešto, pa ne znam šta da radimo, Boga mi. Ode on, pita nešto starije kolegu, onaj kolega pogleda ovamo, on se vrati. Ajde, kaže, jel možete da vozimo? Kažem, kako da... Ajde, izađite iz kola. Ja izađem iz kola. Ja stojim normalno, znaš. Ajde, evo vam, kaže, nemojte, što vi glumci toliko pijete? Ja kažem, znate kako, rekao dečko, svi bre piju, piju piloti, piju hiruzi, piju sva, svi piju. Nego, mi smo vam na očima, nas poznajete, pa onda, kad vidite jedno, ujde i meni da pričate. Ujde mi. Sinoć sam zaustavio vašeg kolegu Tatića. Nemojte, molim sam, nije mogu da izađe iz kola. Evo rekao, fino, ja mogu da izađem iz kola i stojim, evo, dobro, ne, vi ste u redu, vi ste u redu. I sad kreće u mene, šta ti njega ima da moliš? Ja teo da se zakucam u banderu. Pa rekao, eto tako, morao sam da ga molim da ima ko da ti sačeka tatu na autobuskoj stanici kad dolazi iz pljevalja. Da ima ko da dočeka kantu sira kad dolazi iz pljevalja. Da ima ko da po onu malu kaljevu peć na struju da dođe i da donese od kuće. Da ima ko da te odveze na Adu da se kupaš. Da ima ko da te odveze ko sestru na Novi Beograd. Da ima ko da te odveze u Pančevo kad kasniš na posao. Dobro, ajde sad, ti baš moraš. Marko svaki put ovo radi ili ovo samo za televiziju? Samo za televiziju, šta? Ali vas je opirala žena. Nemoj da ti bude stvarno da je samo za televiziju. Ja sam došla, mogućnost da kažem da ja kuvam. Da ne kuva za mom, pošto stalno priča u štapi. Na televiziji kako oni skuču na kušiku. Ja naravno ne kuvam kad ne mogu, kad nisam fizički tu. Znači samo za televiziju. Zašto ste na pijaci u stvari zaprepastili, otkuda nikadam ženi da će dolazi stalno na pijaci? Jedan put je meni jedna žena rekla, nemojte da kupujete ove paprike kod ovog čoveka. U stvari, kažite vašoj ženi da je to unutra, oni stave sulundar, pa onda unutra uguraju one loše paprike, oko sulundara stave one, onda izvuku sulundar i tako. Recite ženi da ne kupujete, tako joj kažem, gospođo, moja žena ne zna gde je pijaca, šta je vama? Eto ti sad. Zabrinuo si ti svoju familiju, mnogo dobro je da se sve dobro završilo. Bila su ti velika podrška u svemu što se događa. U stvari, mudrost moje žene je bila dosta presudna. Posle operacije, kad su oni videli šta je to, glavni hirurg rekao, a moje ženi nema ništa od njega, gospođo, nemojte se nadati. Zašto ona uvek... Kada neko nešto kaže od lekara, ona proveri još kod jednog, dva. Obavezno. Što je ona opet preko nekuminog nekog, ne znamo vamo, onamo, opet je došlo do ovoga i on je prepoznao da je to pitanje moje žene. I rekao je, šta hoće, gospođa Nikolić, lepo se mi je rekao da nema ništa od toga. E sad, da je ona meni to rekla, ja verovatno ne bih preživio. Sam ja u startu rekao da je to ništa.
da me je pokolebao neko, ja ne bih imao snage to da, da je držim, tako da ja to nisam znao uopšte dok to, mislim, poboljšanje, izlečenje nije uhvatilo dobro korena da mi ona onda... A vidio sam da, ja sam osjetio da ona prema tom lekaru, kad ga, ja ga pomenem, uvijek kažem, ko je to majstor, koja kaže, jeste majstor, ali vidio sam da ima nešto. I onda na kraju nije mogla da izdrži, onda mi je na kraju rekla, e, moj burazir, šta sam ja preživjela? Ja znam, a gledam tebe kako ne znaš i kako se hrabriš i ovamo namo, rekao, hvala ti ko vratu, kaže, znam ja tebe. Nekom drugom bi možda rekla, ali tebe znam, to suviše su ti emotivan da bi ti to izdržao. Baš je lepo što si ga demantovao. E, pa, hvala Bogu. Doduše, on nije stručan, on je hirurg, stvarno, neverovatan. Neverovatan on čovjek, mislim, lud. U svojoj, to ne bi niko uzeo da operišu, pre svega, mislim. Čak je bio prisutan i kardiovaskularac jedan, koji kad otvore, ipak kad se otvori, treba da vidi da li to sme nešto da se pipa ili ne pipa oko ove karotide i tako dalje. Uglavnom sve se završilo i bio je mlađi jedan perspektivni, tako da se i to dobar sklop okolnosti, takva ekipa da se i glavna sestra i anesteziolog prvi i svašta. Ja sam to neobično dobro podneo, tu 4,5 sata operaciju. A ono što mi je rekao jedan drugi moj prijatelj, Slavko Vučićević, Marko, pazite šta vam kažem. Vi ćete imati više muke sa tom fibrozom, to je zarašćivanjem, nego sa vašom glavnom bolešću. To jeste, ja tu imam 4 reze, jedan preko drugoga. I onda kad mišić treba da te tive i to čudo treba da zarastu, ti kad se posečeš ovako, ono se zaraste. Ali kad ti ga iseckaš na razno razne strane, on ne zna zašto da se hvati, ne zna šta. Pa onda u početku ti nervi koji su presečeni, on nije navikao kuda da prolazi. Sad on dođe, nema ništa. I ima težnju da se sastavi sa nečim. I onda ti tu stvara neke nelagodnosti, neke fantomske osjećaje, ne zna šta. Pa se promeni ukus. Recimo, pijem običnu vodu, dođe period kad je gorka kao morsku vodu da pijem. Da je šećer ljut. Ne šećer, nego nešto slatko. Nekad uzem kašičicu meda, ono ljuto, kao ljutu papričicu da se buza. Sve će to godinama da polako jenjava, jedino što nikad više neću moći da povratim, da se medicina, ako ne bude napredovala, to su pljuvačne žljezde koje su ukinute i malo teže, onda, zato svaki čas moram malo da ovlažim usta. Ali glas je ostao isti? Ne, glas mi je sada se odrljao nešto, inače mi je mnogo bolji. Pevaš i dalje? Pevam Mina Metera, narodne neke stare. Ne voli stare narodne pesme da ih pevam, ja imam ciklus o rekama. Dobro. Stani, Ibar, vode, recimo, Dunave, tekla reka Lepenica, pa Drinu, vodo, pa svašta ima. To voli pre nego što oči otvorim iz kuhinje da mi peva. Onda o voćkama, imam ciklus voćke samo. Pa ne znam, cveće imam, pa životinje. Devojka Sokolu gnezo zapalila, pa lane moje. Tata. Lane moje Gutović. A ne, ona to se pravi da ne voli. Ja stvarno ne volim, stalno peva svaku. Zamisli kako je divno probudite tata tako što peva. E pa evo, za kraj mala tajna, nešto sam prisluškivala. Bila sam u nekom društvu pa je bila tvoja divna koleginica Ljilja Stjepanović. I onda je pozvala Minu i rekla, mala, ti meni da ne kažeš da si ti Markova ćerka, ja ga volim kao brata. A znaš što je Mina rekla? Koliko sam ja ponosna na mog tatu. Jao, je li ti? Pa ne malo, a? Rekla mi isto. Nisam to rekla, rekla sam da ga je pozdravila. Da smo se videli. Sad sam ja pevnula šta je ona stvarno rekla. Želim ti pre svega dobro zdravlje, da ti se dopadne Dilber koga Mina dovede. Daj Bože, doživim. I bar jednu situaciju na sceni ili u filmu gde ćete zajedno da igrate, to bi bilo tako lepo. Rekao sam, ako ništa, napisat ću ja komu za nas. Pa ćemo dopljačkamo
koju ti izaberi banku i sami ćemo da napravimo predstavu. Duo drama Nikolić na kvadrat. Ma da bome, bra, možda će da se pojavi dotle i Dilber iz našeg sveta, pa da... Da, ovaj, da vas bude troje na sceni. Troje na sceni, da nas bude. Mator i otac iz Lapili i dvoje mladih sa drugim pogledima na svet. Sukob generacije. To da sad niko nije napisao. Već imamo siže. Mnogo hvala na ovom razgovoru, stvarno sam uživala. Divni domaćini, divan pogled, a priča savršena. Biće teška muka u montaži šta izbaciti. Eto, poigrajte se malo. Mnogo hvala.